Želite da gledate streamove? Nikakav problem. Idite svi na Trovo Zoki 2704 svaki dan live-ovi u zavisnosti od koje sme od ko od koje koju smenu radim na poslu. Tako da ono svaki dan na Trovo Zoki 2704. I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, danas radimo reakciju na Guha, pesma se zove Počeo od nule, dakle, da čujemo šta je moj bratić rekao za pesmu i sve ostalo. Ako želite da gledate streamove na Trovu, znači obavezno me zapratite, Zoki 2704. Ljudi moji, jako smo blizu da uđemo u partnership 500, tako da hvala vam na tome, tako da to je to. Idemo da čujemo šta Guh kaže, ostavite like, share, subscribe, sutra uveče live za giveaway itd. itd. da ja mnogo ne odugovlačim. Idemo na pesmu. Opa, brat moj odmah jako krenuo, znači ovo mi se sviđa. Baki moj pesma, 10 od 10 odmah za tekst. Počeo od nule, vidi gde sam tada bio. Igrao sam igru ko da bila je kazino, kido. Zajedno smo jaki kovičito. Preuzimam senu, neće me sprečiti niko. Hejteri na aparatima posle ovoga. Počeo od nule, vidi gde sam tada bio. Igrao sam igru ko da bila je kazino, kido. Zajedno smo jaki kovičito. Preuzimam senu, neće me sprečiti niko. Znaj da cimo sam se kao nikad pre. Svako se cima, pa se ja cimam da uradim i klip i stream za vas ljudima. Iako imam stalan posao, brate će se uvek cimati i za YouTube i za Trovo. Pošto uvek ću raditi ono što volim da radim i to ne može niko da mi zabrani. Nisam znao ništa, ali u glavi imao sam sve. Laptop, daska, krevet, kamera, ja jurim svoje sne. To sam ja, Guh, sam koji ne odustaje. Niko neće odustati na ovoj sceni, ni Guh, ni ja, ni niko. I to nek bude nekim ljudima jasno da se od odustajanja mogu pozdraviti svi koji žele da vide nečiji pad. Nisam znao ko pravi drugar je, mnogo njih se pravi. Ovo se meni desilo pre nego što ću da dođem na 1000 subscribera, znači sa par, da kažemo, drugara sam završio komunikaciju zbog bez veze razloga, ne bi sad ulazim u detalje i to sve, ali ono, kad krenete u nečemu u čemu sebe vidite i vidite da ćete uspeti u tome, jednostavno ljudi će samo oteti ili da odu od vas ili da budu uz vas, tako da to je to. Nisam znao ko pravi drugar je, mnogo njih se pravi da to jesu, a mnogi su fake. Svako gleda svoju korist i to gadi mi se, ej. Moram nositi se s time, moram paziti na sve. Ja sam gladan uspeha i idem sada kad svam snu, sujeta ih jede i to. To je upravo. Mnogi su, da kažem, ajde, ovo što kaže sujeta ih jede. Mnogi su se smejali, sad mi se smejali. Ljudi moji, džaba mi se smete, znači ja vas na jednu uvo čujem, na drugu vas ispustim, znači boli me uvo šta pričate za mene iskreno, znači možete me hejtet koliko hoćete, džaba. Ja sam ovde došao da se sprdam na YouTube i na Trovu, da probam da uzmem, da probam da pokušam da budem neko i nešto, ako bude neko i nešto da uzmem neke male parice i to je to, eto. Čisto ono da znate kakav je Zoki. Gotiva, pozitiva uvijek bio i ostaće. Ne mogu da prikriju, maska dole, maska gore, lica menjaju vam se. Polećem, polećem, gore zvezde zovu me. Najgore je to što ljude vidiš samo kao broj. Neki gledaju te i pišu ti kako nisi svoj. Vremenom tek vide koliko to pogrešna je vest. Jedan je Guh sajan i ne postoji copy paste. Počeo od nule, vidi gde sam tada bio. Igrao sam igru ko da bila je kasino, kido. Zajedno
zajedno smo jaki ko Vidžito. Preuzimam se, no neće me sprečiti niko. Počeo od nule, vidi gde sam tada bio. Igrao sam igru ko da bila je kasino. Kido, zajedno smo jaki ko Vidžito. Preuzimam se, no neće me sprečiti niko. Pam! O, brate, koliko je ovo moćno, brate. Dobra scena, Guh, dobra scena. E, eto ga. To je to što se tiče ove pesme, tako da to je to što bih ja rekao za ovaj klip. Lajkujte, ljudi, šerujte, subscribeujte se da postavite najčešću mladinac na Balkanu, idemo do 3K. Tako da to je to, vidimo se u sljedećem klipu, da stremimo do tada, veliki, veliki pozdrav.